dobrodošli u novogodišnju epizodu podcasta Kako da izgradite dobar život sa Mijom Popić i Ivom Branković, psihoterapeutkinjama u produkciji Velikih priča. Ja sam Ana Mitić, novinarka i urednica u Velikim pričama i Nedeljniku. Ako ste već napravili spisak novogodišnjih želja, ja vam predlažem da zastanete i da poslušate ovu epizodu podcasta, zato što ćemo u njoj govoriti o tome zašto nije baš najpametnije da pravite spisak novogodišnjih odluka i da pravite planove za narednu godinu, jer da to radi, do sad bi svi prestali da piju, smršali bi, počeli bi da žive zdravo i tako dalje. Možda je mnogo pametnije da napravite neku listu odluka šta više nećete da radite i da napravite takozvanu don't do listu. Za početak nemojte da pravite listu planova za narednu godinu, a šta je bolja alternativa, razgovarat ćemo u ovoj epizodi. Pitaću prvo Miju, zašto ljudi uopšte vole da prave te novogodišnje spiskove, šta planiraju u narednoj godini ili, kako se to kaže, novogodišnje rezolucije? Odakle se pojavila ta potreba? Pa ja mislim da prosto u oči nove godine postoji taj veliki pritisak da u novu godinu treba da uđemo sigurni šta od sebe želimo i čitav taj neki hype, moram ga tako nazvati, ne znam koja je adekvatna srpska reč, da je nova godina u vezi uspeha, prosperiteta, sreće i onda mi nekako sebi stvarno stvorimo veliki pritisak da, pošto su to planovi za novu godinu, mi onda to sve treba da razradimo kroz neke vrlo konkretne ciljeve. Mislim da prosto ta jedna toksična pozitivnost uzme mah baš u vreme, to jest u oči nove godine, i da mi često nekritički tome pristupamo i prosto poverujemo da, pošto se o tome priča i pošto to tako treba, ne dovedemo u pitanje da li je to zapravo dobra ideja da baš tada donosimo novogodišnje, to jest odluke, ciljeve, planove, šta god. Pa, ok, ima toga. Ima i toga da mi organizujemo svoje živote po ciklusima i da nam nekako različiti periodi omogućavaju da imamo predstavu o svom životu kroz neke segmente koji su relativno organizovani. Zato smo i izmislili, mislim, novu godinu, odnosno napravili taj koncept, da bismo mogli da kažemo da se nešto završava, nešto počinje. Mislim, to ovo kažem zato što mislim da, koliko god da je pritisak oko lista i spiskova, ima nešto korisno u svemu tome. Jedino način kako mi to radimo nekad ume da bude problematičan, zato što to sve uzmemo previše ozbiljno. A onda, s druge strane, i nedovoljno ozbiljno, zato što baš onako napravimo spisak želja kao za Deda Mraza, kao kad smo bili deca, i onda se od toga ništa ne desi i onda posle toga u januaru, već u januaru, krajem januara, imamo onaj trenutak da shvatimo da ništa nismo uradili. Ali mislim da nije loše da svakako, kad već funkcionišemo po ciklusima, kad već jeste nova godina, nešto se završava, nije loše da razmislimo gde smo, šta smo i kako smo, i nije loše ni da imamo neku ideju šta bismo voleli u narednom periodu, samo možda sa manjim očekivanjima. Da, na malo drugačiji način. Nisam ni mislila da kažem da nije loše, da je loše u stvari da se planira. Svako od nas negde planira, ima neku ideju kako želi da mu izgleda život u nekom narednom periodu, ali te neke stroge liste, planiram da smršam, planiram da prestanem da pušim, planiram da se hranim zdravo i tako dalje, u praksi se pokazalo da one u stvari ne funkcionišu i to pokazuje i istraživanje da negde otprilike do marta dobar deo ljudi, više od 50%, apsolutno odustane od svih tih planova. Osim toga, evo još jedno istraživanje koje je radio Forbes Health, 62% njih kaže da se osjeća pod pritiskom da naprave tu listu odluka i planova za narednu godinu, i žene mnogo više, žene 64%, a muškarci 60%. Sad ću da vam pročitam nešto što je jako zanimljivo, isto iz tog istraživanja. To su najčešće rezolucije za 2024. godinu i postoji jedna razlika u odnosu na prethodno istraživanje koje se odnosilo na prethodnu godinu. I sad evo, ove godine najveći broj ljudi, 48% njih, želi da poboljša kondiciju, pa zatim sledi to da žele da poboljšaju finansije, 38%, pa da poboljšaju mentalno zdravlje, to je na trećem mestu, to je 36%,
a u prethodnom istraživanju je poboljšanje mentalnog zdravlja bilo na prvom mestu. Razlog je verovatno pandemija i koronavirus i tako dalje. Na četvrtom mestu za ovu godinu je izgubiti težinu, 34%, i na petom mestu je poboljšanje ishrane, to je 32%. Koja potreba se u stvari krije iza toga da mi počnemo to kao sve iz početka? Sad je kraj godine i sad ću ja sve drugačije. Potreba za kontrolom i potreba za izvesnošću. Mislim da je u životu to negde najveći problem, što mi nemamo uvek utisak da kontrolišemo svoj život, a voleli bismo, i razne stvari nam se dešavaju i onda je izvesnost vrlo onako izmiče nam stalno, i kada pravimo planove, mi u stvari to radimo. Mi pokušavamo da imamo neku kontrolu i da vodimo svoj život u onom pravcu u kom treba da ga vodimo, da živimo dobar život, kao što mi ovde pričamo. Jer svi bismo voleli da živimo dobar život, a tokom godine zaboravimo jer imamo gomilu obaveza, jer nam se dešava nešto nepredviđeno. I onda kad dođe ovaj kraj godine, svi upadnemo u tu zamku da kažemo, ali od sledeće godine će biti drugačije. Mislim, mi to čak imamo ne samo sa novom godinom, mi to imamo sa ponedeljkom. Mm-hmm. To je ono, od ponedeljka krećem ili od prvog. Mora bude neki početak, a gde ćeš veći početak nego nova godina. I onda je to još najveća zamka. Ali je vrlo jasna i važna potreba u osnovi svega toga, to je da onako vodimo svoj život kako mi želimo, u skladu sa nekim svojim vrednostima. To su sve, ovo što si pročitala, su dobre stvari. Mislim, svi tome težimo, naravno. To je dobra stvar što se mi fokusiramo na sebe pa se pitamo šta nam treba. Ono što je rizik, što se onda postavimo ciljeve koji nisu realistični. Ja sam negde pročitala da prodaja zdrave hrane poraste za 30% nakon nove godine. Pa da, zato što to je taj period kao sad ću ja sve zdravije, onda krene život, onda krenu obaveze, onda krene sve ono što je zapravo i dovodilo do toga da se ne bavimo time, i onda se to u martu verovatno osjećamo loše. Pa da, ova epizoda u stvari može da se sluša do marta bez problema, zato što nije samo novogodišnja, dok ljudi ne odustanu od tih svojih odluka. A koliko su nam te odluke u stvari izgovor, Mija, za ono što mi nismo uradili tokom godine, i ovo što je rekla Iva, nismo stizali i tako dalje, pa sad kao, pa sad ću ja. Često jesu, zato što te odluke su često jedna vrsta privida. Mi zapravo zaboravljamo da ti kada doneseš odluku, to je najlakši deo, a sprovođenje odluke zahteva samo disciplinu. I ono što se često desi uoči nove godine, pod pretpostavkom, naravno to ne važi za mnoge ljude, ali pod pretpostavkom da smo dobro raspoloženi u ovim novogodišnjim praznicima, i onda nam je lepo, i onda mi iz tog pozitivnog raspoloženja donesemo odluku i mi imamo utisak da smo mi već prešli pola puta zato što smo odluku doneli. A vreme kada ti treba da je sprovedeš je obično tamo negde posle 1. januara, kada možda raspoloženje više i nije tako dobro. I tu se zapravo dešava zašto ljudi se na kraju vrlo razočaraju. Prvo, donošenje odluke je često to što ti kažeš izgovor, jer kao ništa nisam radio u toku godine, recimo vezano za, ne znam, svoje fizičko zdravlje. Sad sam se malo raspoložio, vidim lepa je atmosfera, sad donesem odluku, mislim da sam već sve rešio. A onda sve to treba sprovesti u delo, i tu zapravo ljudi često dožive jednu vrstu obeshrabrenja i onda krenu sebe da samo obezvređuju zašto nisu dosledni u donošenju odluka. A ono što je ovde zapravo vrlo važno zapitati se, u kom raspoloženju je donosiš. Jer meni je tu recimo bio zanimljiv jedan eksperiment kog sam se setila baš kad sam pogledala o čemu ćemo pričati, gde su ljudima davali vrlo pozitivnu muziku da slušaju u jednoj grupi, a drugoj grupi su davali vrlo tužnu muziku. I time su prosto kod njih indukovali specifično raspoloženje, pozitivno ili negativno. I onda su ih pitali da opišu svoj život. I ovi koji su slušali srećnu muziku i koji su bili pojačano srećni nego što je to uobičajeno, su svoj život procenjivali kao da im je sve lepo i divno, što nije bila realistična procena, kao i ovi koji su bili tužni, koji su vrlo podcenjivali kvalitet svog života. Tako da ja mislim da mi u vreme praznika ili postanemo pojačano raspoloženi, ili postanemo pojačano neraspoloženi jer imamo utisak da bi morali da budemo srećni, što paradoksalno stvara jednu vrstu tuge zapravo, i mislim to je posebna tema. Tako da ja mislim da prosto stanje u kome mi donosimo odluke
nije realistično zbog čitavog tog pritiska i onda samim tim nismo napravili ni dobar plan kako ćemo sve to sprovedemo u delo, jer smo mislili, evo, ja doneo odluku i sad će to sve samo nekako da se razvije. A da li možete da napravite razliku između tih ljudi koji prave te spiskove novogodišnjih odluka i ljudi koji apsolutno to ne podržavaju i ne prave, ne ponašaju se na taj način? Čak mislim da žene više prave te spiskove, a muškarci manje. Ba, ja ne znam šta je u osnovi te razlike, to mi je vrlo zanimljivo. Mm. Ja verujem da se svi ljudi preispituju nekako. Mm-hmm. Sad, u kojoj meri, i to mislim da više zavisi od tipa osobe, kako je navikla i kako je sklona da planira, da razmišlja, da inače živi. Tako da mislim da je to prosto određeno time u kojoj meri, jel, volimo da organizujemo svoj život, a da svi pred kraj godine promišljamo o tome gde smo i šta bismo voleli. Pa će to ljudi da rade u različitim formama. Neko će baš da napravi spisak i listu, neko će da napravi vrlo elaboriran plan, neko će napraviti spisak želja, neko, meni se to dopada, piše pismo sebi na kraju sledeće godine. Mm-hmm. Tako da ima različitih načina kako se mi odnosimo prema tome. Mislim da niko nije imun na to i da stvarno ne postoji osoba koja pred novu godinu ne promisli kakva mi je bila ova godina, šta bi bilo dobro da se desi sledeće godine, šta želim. Tako da to je univerzalno. Sad baš ono liste i spiskovi, to već ima veze sa karakterom, kao ko je koliko organizovan, ko je koliko posvećen, fokusiran i voli da tako sve kontroliše. Opet se vraćamo na priču o kontroli, to je ta ideja. Da, ako bismo sada analizirali koliko ljudi odustane od tih odluka, mislim da bismo se zaista negde iznenadili. Već sam spomenula da do kraja marta više od 50% ljudi odustane od toga. Zbog čega odustanu? Pa odustanu upravo zato što shvate da to nije samo odluka, nego zahteva i određenu frustraciju s kojom ti moraš da se nosiš da bi to sproveo. Mm-hmm. Mislim da odustanu i zato što prosto shvate da možda ta odluka i nije nešto što je njima toliko važno. Znaš, moramo i to da uvažimo. Nije samo stvar nedostatka discipline i toga da smo odluku doneli u nekom nerealističnom raspoloženju, nego ja mislim da mi tad puno od sebe očekujemo i onda shvatimo tamo negde u martu da možda to prosto nije realno ili da nam nije prioritet. Tako da ja mislim da mi ono što možemo da zagovaramo, to je ovo što Iva rekla, neku vrstu samorefleksije, neku vrstu promišljanja, jer to jeste kraj i novi početak, pa je u tom smislu nekako možda i poželjno da se zapitamo, da promislimo, ali na tom nekom nivou vrlo ono rigidnog postavljanja stvari, mislim da možemo sebi da stvorimo veliki pritisak i onda u martu stvarno da se osjećamo loš, nekako manje vrednim što nismo dobacili tim nekim postavljenim ciljevima. A ti ciljevi, i ti si navela oblasti u kojima se zapravo postavljaju te novogodišnje odluke, to su oblasti u kojima mi imamo vrlo jake navike. I tu su ljudi vrlo naivni, zato što misle da će jednom odlukom uticati na naviku. Navike su vrlo ozbiljne stvari. Jer sve to, vežbanje, ishrana, brige o mentalnom zdravlju, mislim, to su sve stvari koje ovako deluju super kad ih kažemo kao jedno opšte mesto, ali zahtevaju vrlo specifične promene u životnom ritmu. Tako je. I zato ljudi to uzimaju olako, jer kao, baš to, na talasu pozitivnog raspoloženja, motivacije, ma sve to može super, oni to odluče. A zaboravljaju jednu stvar, da su navike duboko ukorenjene, da nisu tu bez razloga, da su povezane sa nekim drugim ritualima u našim životima, sa nekim drugim aktivnostima, ponašanjima, da smo ih razvili sa razlogom, jel? I da bi ih promenili, potrebno je vreme i potreban je napor koji treba da se uloži. Mi tu isto pravimo grešku zato što racionalno prilazimo nečemu što nije potpuno racionalno. Jer mi imamo navike koje nastaju iz drugog razloga. To one za navike i za neka ponašanja je zasluženo impulsivno u nama. Znači, mi znamo, ni ne promišljamo. Kad radim ovo, onda radim ovo. Ne znam, ako jedem burger, uz burger jedem pomfrit. Mm. A zapravo kažu neki autori da je dobro praviti te novogodišnje odluke tako što ćemo da nađemo trigere koji su tu da bismo mi imali loša ponašanja. Pa menjati neke male stvari po principu ako da. Jer mozak radi po algoritmu kad su navike u pitanju kratkoročno, ne dugoročno. Racionalno možemo sva što nešto dugoročno da razmišljamo, ali kad se nađemo u situaciji tu treba da menjamo
stvari i da nemamo preveliko očekivanja. Ne prestaću da jedem u Meku za uvek, zato što već u martu završio si u Meku i pojao si sve tri puta veće nego što je trebalo. Ali ako jedem burger, ješću ga u salatu. Sad vratno to u Meku baš nema mnogo smisla, ali generalno neka vrsta modifikacije tog tipa i manja očekivanja, ali zapravo onda dugoročni efekti. Jer činjenica je da smo neke navike razvili s razlogom. Sad, da li je to sad neki dobar ili loš, nećemo u to da ulazimo. Mi jednostavno živimo na određeni način jer nam je to potrebno da bismo živjeli manje više okej cele godine. Dakle, manje modifikacije u navikama da bi dugoročno mogli i da iskorenimo navike. Znači da ne bude crno-belo. Ne bude crno-belo. Ja prestajem sa ovim ili ja počinjem sa ovim apsolutno ničega. Da bi se uvelo vežbanje, da bi se promenile navike u ishrani. To su ozbiljne stvari koje se zaista ne rade preko noći. Meni je mnogo žao zbog onih priča kao, ne znam, neko je prestao da puši, samo jedan dan prestao. Da. Mislim, to su ti mitovi. To baš nije tako. To apsolutno nije tako. Niti je neko prestao da jede slatkiše preko noći, niti je neko, ne znam, počeo da vežba i počeo trči maraton posle tri meseca. I to 1. januara. Tako da, je, da. Tako da, mislim da stvarno, baš je očekivanje potpuno nerealno ako hoćemo racionalno da ga postavimo kao oblasti u kojima mi to radimo. Mi možemo da imamo neke odluke, da uvedemo nešto, znaš ko mogu da ja sad poželim da skačem, ne znam, padobranom sledeće godine. Ja ću to vrlo verovatno uraditi jer je to nešto što nema veze sa mojim navikama, to je samo nešto što ću planirati da uradim. Ali da promenim navike u ishrani, za to mi treba više vremena i mogu da napravim neke korake do kraja sledeće godine i to bi bilo sasvim dovoljno. Ljudi u stvari ošte ne procenjuju realnu situaciju kada donose te odluke šta planiraju naredne godine i kada prave taj spisak želja. Tako, tako je. Da, oni donesu odluku, ali zapravo ne naprave jedan temeljan plan, a i odluka je često ovo što je rekla Iva, prosto nerealna. To je to kao preko noći ću nešto da iskorenim što sam godinama gradio kao jednu vrstu navike. Tako da, mislim, to ti je kao smršaću. Mislim, to nije čak ni odluka, nije ni cilj. Cilj bi bio smršaću za mesec dana kilo ili dve. Da. Znaš, i, mislim, tu vidiš prosto iz te dve rečenice koliko jedna ima prvo neodređena je i stvara ti pritisak da ti odmah moraš nešto da se promeniš. A ova druga je zapravo jedan konkretan plan i realistični daleko. A koliko je u stvari kod tih odluka zaista želja te osobe, a koliko je to sad kao neka tradicija da se prave ti spiskovi sa odlukama i planovima, pritisak okoline, ta euforija, odakle to nama? Čitala sam da u Americi recimo mnogo više ljudi pravi te planove, nije to toliko tipično je za Evropljane. Možda ima veze sa tom idejom da ako poželiš, ne znam, oko praznika, da će da se ostvari. Možda sad idemo u onu oblast magijskog mišljenja, jer kao to je sad, to su i planovi, ali su nekako i želje, pa možda je to ta magija, u stvari to dobro raspoloženje, ili to može da podstakne tu priču. Mislim da ima veze sa onim što si ti rekla, da mi tokom cijele godine smo nezadovoljni oko nekih stvari, jer znamo da ne živimo baš u skladu sa onim kako bismo voljeli da živimo i onda iskoristimo to kad svi, ali ono što je tu smešno i neverovatno i paradoksalno, da svi znamo da ne ide tako. Ali nekako jedni drugi podržavamo u tome da mislimo tako. Jer ako racionalno pogledamo, većina nas imala to iskustvo. Da smo nešto strašno želeli, planirali od 1. januara, od ne znam, ponedeljka i kako već i nije se desilo. I da to svi znamo da tako funkcioniš. Ali opet se oko nove godine svi podržimo u toj ideji kako ćemo da živimo potpuno drugačije života od nove godine. I ne može. Isto nastavlja se od 1. januara isti život koji smo živjeli do tada. To isto treba možda da se podsjetimo. Da, ponašamo se kao da... Ali će to biti neki potpuno drugi život. Da. A kad si spomenula magijsko mišljenje, mislim ima tu i deo koji se tiče horoskopa i onako iščitavaju se ti horoskopi. Horoskop za 2024. i tako šta predviđaju zvezde. Pa eto, prilike da kažeš koliko i horoskop doprinosi celoj toj euforiji. Pa to su ta naša očekivanja. Mi sad očekujemo od 2024. da bude potpuno drugačije ili ne znam ja kakva. I horoskopi i numerologije i razne vrste, astrologija, šta već, sve te vrste zabave, ja to tako moram da kažem, one nam u stvari pomažu u toj našoj potrebi da imamo izvesnost i kontrolu nad svojim životom. Ja mislim da su to vrlo korisne stvari s jedne strane, ukoliko im ne dozvolimo da upravljaju našim životima i ne uzimamo ih zaista za ozbiljno. Ja
Nikad neću zaboraviti kada mi je na početku kad sam počela da radim došla klijentkinja koja je izašla iz jedne baš teške toksične veze, ali velike ljubavne priče. I dugo smo mi radile da ona nekako to prevaziđe, da i stalno je bila tema da li će mi se ponovo tako nešto desiti, da li ću se ja ponovo zaljubiti, ja vrlo mlada. I onda je jednom došla i sela i rekla, dobro je, ja rekao, šta se desilo? Ona kaže, znam da ću se ponovo zaljubiti. Ja kažem, kako znaš? Ona kaže, bila sam kod astrologa. Ja kažem, pa zar nismo sve vreme ovde pričali da imaš budućnost i sve? Ona kaže, pa da, ti mi to kažeš, ali on zapravo zna. Tako da, ako horoskop nam to nudi, on nam nudi ideju da budućnost postoji. On nam nudi nadu. Jer mi stvarno, kad ne možemo zamislimo šta će sledeće da se desi, mi ne možemo zamislimo budućnost generalno. I ako nam ponudi tako nešto da pomogne, to je super. Ali je stvarno opasno ako nam ubaci neke ideje prema kojima mi procenjujemo svoju realnost i onda počnemo realnost da uklapamo ono što nam horoskop priča. Tako da stvarno valja biti obazriv oko tih stvari. Zasnovan je na strašno važnoj ljudskoj potrebi za izvesnošću, ali samo da ne postanemo žrtve te priče, jer to onda predstavlja rizik. Onda čekamo nekog s plavim očima, pojavi se neko s crnim očima, mi kao ne, kao nije to. Čekaš da se pojavi bik, pojavi se škorpija, ti kao ne. Dakle, ne treba prvo pročitati horoskop, pa tamo piše kao naći ćeš partnera, pa ti onda kao aha, sad spisak, naći partnera i sve po horoskopu, planovi. Ili to, naravno, da. I sad, da, definisati život ili ne praviti planove zato što je nešto retrogradno ili, mislim, znaš, prosto je, kako da kažem, treba živeti nekako po svom, a ovo uzeti kao jednu priču koja možda bude tu jedna fina dopuna i zabava. A znate šta je dobro u celoj stvari? Što sve više ljudi odustaje od toga i stručnjaci iz oblasti psihologije pričaju koliko je sve to pogrešno i ljudi negde počinju da shvataju da je potpuno nerealno da ti praviš planove, pogotovo sada u savremenom svetu gde smo imali i tu pandemiju i sad ove ratove i sve više ljudi odustaje negde od tog koncepta. Od koncepta horoskopa i... Ne, od horoskopa. Ja sam bilo odustaje od horoskopa. Odustaje od koncepta pravljenja tih novogodišnjih odluka. Pa, znaš šta, ja mislim da ono od čega ne treba da odustanemo, to je promišljanje neke naše misije, vizije, vrijednosti, svega onoga što nam je u životu važno, a što usmerava neke ciljeve ili prosto projekte, recimo, mogu i tako da kažem, kojima ćemo se baviti. Postoji jedna divna tehnika koja mislim da je potekla iz geštalt terapije, koja zahteva od klijenta da zamisli, recimo, svoj 80. rođendan, sve ljude koji su tu, koji ga validiraju određenim ulogama. Kad kažem validiraju određenim ulogama, to znači, ne znam, njegova deca, ako ima decu, ljudi s kojima je sarađivao, prijatelji, pa mislim čak i roditelji, iako faktički oni ne bi bili živi u tom trenutku, ali svi ljudi u odnosu na koje on smatra da ima neku važnu životnu ulogu. I onda se tu postavlja pitanje, ok, kako bi želeo da ti oni nazdrave, kako da ti se zahvale, šta da kažu, kako si uticao na njih. I zapravo ta tehnika osobu povezuje sa onim što će njoj dugoročno gledano biti važno u svim tim ulogama. I onda to može da usmerava ciljeve, odluke kakvi želimo da budemo porodično, poslovno, prijateljski. Ja mislim da tu ima nečega. To je poput ovog pisma koje je Iva spomenjala da pišemo o toj nekoj budućoj verziji sebe. Tako da mislim da to nije nevažno, ali novogodišnje odluke, onako kako mi sad o njima pričamo, su jedna kozmetička varijanta te neke vizije ili misije koja zapravo zahteva jedno dobro promišljanje šta ti želiš od svog života. Dobro, šta nije u redu sa takvim odlukama, kako ih mi najčešće pravimo? Zato što nisu informisane onim što je nama suštinski važno, nego češće onim gde mi vidimo da nas nešto žulja i gde nismo disciplinovani i mislimo da će jedna odluka to da reši. Tako da nisu suštinski nekako relevantne za moj život. Mislim, one jesu kao važne za zdravlje. Naravno, svi znamo treba da vežbamo i da se hranimo zdravije, ali kad bi ti sebe malo teleportovao u tu budućnost pa shvatio šta ti je važno, možda tebi ne bi trebala novogodišnja odluka da počneš zdravo da se hraniš. Nego bi to nekako spontano postalo tebi važno zbog neke vizije, misije toga kako vidiš sebe, lupam, za svoj 80. rođendan. Dobro, pošto smo sad ljudima srušili sneška definitivno sa tim odlukama, hajde sada da objasnimo kako bi u stvari
trebalo, šta je alternativa i šta je mnogo bolja varijanta. Ja sam već spomenula na početku da nije loše praviti tu listu šta ne želiš da radiš u nekom narednom periodu ili na engleskom don't do list. A mislim i don't do list, to je dobra ideja u smislu da raščistimo možda svoj život od nekih stvari koje su nam višak, ali i ona ume da bude opet ograničavajuća kao i to-do lista. Meni se čini da mnogo mi je zanimljivo oblasti u kojima ljudi donose te odluke i mislim da tu, sad kad si ti pričala, u stvari leži poenta, da su to male stvari svakodnevnog života i da je u stvari, da stvarno treba videti kako možemo realno da menjamo stvari u svom životu, da postavimo ciljeve, ali da ih učinimo realnim, odnosno dostižnim, kao što je Mija rekla, znači ne da, ne znam, do leta izgledam kao Madonna, nego da smršam 1 kilo, da krenem da vežbam možda 2 puta nedeljno, jer to je najveći problem, što ljudi krenu baš jako i vrlo sa velikim očekivanjima, jer svi znamo kako treba da se živi. Ja mislim da je najveći problem zašto mi ne živimo bolje živote, zato što znamo šta je savršen život, mi odustanemo čak i od onog što bismo mogli. Naprimjer, idealno je vežbati 3 puta nedeljno, a ti ne možeš da stigneš 3 puta nedeljno, možeš da stigneš 2 puta. I ti odustaneš. Jer kao, ako ne idem 3 puta, ne vredi. Da. A zapravo, i ako 2 puta nedeljno vežbaš, ako pogledaš na mesečnom nivou, to su treninzi koji će pokrenuti nešto. Tako da mi sebi uskratimo te manje korake, zato što ne možemo živimo savršen život. I to je to ono što nas nekako koči. I mislim da tu treba prvo da probamo da vidimo, možda nije privlačno sad u ovo doba godine, zato što želimo nešto veliko. Ali ako već mislimo o tim novogodišnjim listama, bolje da napravimo listu želja, pa recimo nekih i fantastičnih želja koje se možda neće ostvariti, ali da to bude u duhu toga, nego da sebi postavljamo zadatke i ciljeve strogo, koji onako su strogi i koji su previsoki, koje nećemo ispuniti. Jer kao želja, ako postavimo, one će se ispuniti ili neće. I zapravo je to onako lepo i slatko i romantično. Ali da pred sebe stavljamo očekivanja na koje vrlo vjerojatno ne možemo da odgovorimo jer su previsoka, to je ono što u stvari u cijeloj priči opasno. Znaš šta, ima tu još jedna stvar. Ti si zapravo rekla sad savršen život. Ja mislim da su novogodišnje odluke vezane za savršen život onako kako ga mi zamišljamo, a ne kakav on stvarno jeste. I sad mi zamišljamo sebe da ja, ne znam, budem ta žena koja će tako da sede na ručak pa samo malo da pojede salate i limunade, onda ću ujutru da ustanem u 5 pa ću malo da meditiram, da vežbam i pisat ću zahvalnost, radit ću na ličnom rastu i razvoju. Evo sad sam iznala sve ključne teme novogodišnjih odluka. Ja mislim da mi obično i vidimo neke ljude na Instagramu ili u svom okruženju koji da li stvarno tako žive ili ostavljaju takav utisak i da je priča o novogodišnjim odlukama zapravo jedan kozmetički pristup rastu i radu na sebi. I ono što smo zapravo mi negde, evo, nas tri zajedno i to mogu danas javno i da iznesem kao jedan projekat koji ćemo raditi u 2024. je baš da prosto pružimo alternativu tom jednom ono toksičnom, pozitivnom pristupu rada na sebi je taj CV neuspeha koji mi zapravo želimo da pravimo sa ljudima koji su uspešni, koji jesu možda neki naši idoli iz javnog života, ali koji ne želimo da pitamo, da nam pričaju još o tome kako su fenomenalni, jer kao to vidimo, nego želimo da ih zamolimo da napišu CV kao što je to uradio jedan čuveni profesor psihologije sa Stanforda, koji je napisao baš onako kako i CV izgleda po istoj strukturi, ali CV neuspeha gde je popisao sve stvari u kojima nije uspeo. Jer ja mislim da nama više treba takvih priča gde ćemo da čujemo da su ljudi ranjivi, da su se nosili sa frustracijama, da su možda i uspeli u raznim nekim stvarima i vrlo su istaknuti, a da je druga strana priče zapravo i neuspeh, i frustracija, i patnja. I onda možda kad bismo imali više takvih nekih rol modela i uzora, a mi ćemo ih zvati i u naš podcast i pitaćemo ih da podele svoje priče, pa onda možemo da merimo, recimo, ljude koji nas slušaju, pa za godinu dana kad odslušaju sve te priče, da vidimo da li će u decembru 2024. da donose ovakve novogodišnje odluke. Eto, to je recimo moj primer, eksperiment. I da budu tako strogi prema sebi i kritični ako ne uspeju. Jer se zapravo iza svakog uspeha krije
gomila neuspeha. Ali se o tome ne priča. Da. Tako je, o tome se ne priča, nego zamišljamo te neke koji su uspešni, fino se hrane, vežbaju, ujutru pišu zahvalnost, ne znam, meditacija, joga i slično, a ne čujemo zapravo da čak i ako su stvarno vrhunski samodisciplinovani, nije im lako. Da. Postavili su mi jedno pitanje. Koliko realizacija tih novogodišnjih odluka ima veze sa novcem? Jer neki će reći da im je nedostatak novca bio razlog zašto nešto nisu ostvarili. Ali to je upravo to negiranje sopstvenog života i konteksta. Kao, mnogo je važno da ti ciljevi koje postavljamo, jer to su u stvari novogodišnje odluke, to su ciljevi, da budu realistični, da budu primereni našim okolnostima. Da li imam dovoljno novca, da li zaista imam dovoljno vremena? Jer to je mnogo važno. Mislim, džaba ubacujemo, ne znam, meditaciju u redovni raspored, ako jedva stižemo na meditaciju i ne možemo da dođemo do daha kad uletimo tamo, pa onda izmeditiramo, pa trči, ne znam, po decu na aktivnost ili kako god. Znači, moramo da budemo ekonomični u postavljanju tih ciljeva. Znači, da li možemo to da izvedemo finansijski, da li imamo dovoljno vremena, da li nam naše druge socijalne obaveze to dozvoljavaju. Onda tu dolazi u vezu i ova priča o listi šta više ne želimo. Šta je ono čega želim da se rešim u sledećoj godini, čega želim da imam manje i tu mislim da treba na taj način proceniti možda kako otvoriti vreme za nešto što želimo. Ako želim da počnem da vežbam ili ako želim da odvojim vreme za nešto, šta moram iz života da izbacim, odnosno da se nečega odreknem ili da se nečega rešim, mada mi zapravo to onda prija, da bih mogla da uvedem neku novu stvar ili šta neću kupiti da bih mogla da obezbedim da se zdravo hranim i da vežbam ili šta već od tih, ili da idem na psihoterapiju, jer mislim to su te sve stvari koje moramo da uzmemo u obzir, kao super i raditi na ličnom radu i razvoju. Ako ja želim da pohađam ne znam koju edukaciju, a shvatim u januaru da nemam novaca, onda je to stvarno, mislim, prilično frustrirajuće. Jeste, ali mnogi su strogi prema sebi na kraju godine, ne samo kada se prave te liste, nego kada procenjuju kakva im je bila cela godina. Pa meni se zato sviđa ova don't do lista. Ona mi nekako deluje kao lista nekih dozvola da možda kažemo ne, da postavimo granice, da sebe ne opteretimo. Nekako mi deluje nežnija. E sad, zavisi, mislim, to zavisi od osobe do osobe. Recimo, ja kada razmišljam da mi se dopada don't do lista, mislim na svoje klijente koji su perfekcionisti, koji sebe zatrpaju svim i svačim i kojima stvarno treba dozvola da nešto ne moraju da rade. Ali da, pretpostavljam da i don't do lista kao i svaka možda se izopači, pa da onda to opet postane lista druga nekih strogih zabrana. Tako da zavisi od tipa ličnosti. To su različite asocijacije. Zavisi prosto kome šta neka stvar koja ga najviše žulja. Ali ono za što ja definitivno jesam u oči nove godine, to je da proverimo kako smo sa sobom, da vidimo to što je Iva rekla, ok, svakako da pogledamo kakva je bila nova godina i da možda istražimo kako da budemo pažljiviji i nežniji prema sebi. Jer toga stvarno, mislim, nikad nije previše. Možda da. Lista, sad kad mi ja spomenula ovaj CV neuspeha, možda jedna lista grešaka, ali ne iz perspektive ili događaja koji nisu bili prijatni, ne iz perspektive liste neuspeha, kao sad sam u svemu ovome failovao, pa ne, nego kao lista učenja. Jer to je poenta te refleksije na kraju godine. Kao šta se meni desilo ove godine što mi nije baš prijalo, ali šta sam ja iz toga naučio? To kad ljude pitaš, oni se uvek iznenade, zato što mi ne mislimo tako o svojim iskustvima. Mi jednostavno kad se nešto loše desi, to preživimo i idemo dalje. A loše situacije čine da mi naučimo nešto iz njih i da se razvijemo. I ovaj period može da bude upravo to. Šta se sve ove godine desilo što je bez veze i šta smo naučili iz toga? I mislim da onda odatle možemo da vidimo šta dalje. Da li ima veze sa tim ili ima veze sa nečim drugim. Ali pre svega da bismo napravili dobru listu za sledeću godinu šta bismo voleli da se desi, mislim da je ključno važno da oprostimo sebi svoje sve što nam se loše desilo. I tu stvarno mislim da je važno da kažemo da nekad mi napravimo greške, ali nekad nam se jednostavno nešto loše desi, mi opet prema sebi budemo prilično strogi. Jer kao zašto se to baš meni desilo i kako sam ja to mogao da sprečim, život je prilično nepredvidiv i svašta može da se dogodi. I to je onda važno da zaista sve te stvari vidimo nevezano od odgovornosti šta se dogodilo, da to vidimo kao
kao učenje. Jer šta god da se desi, mi zaista možemo iz toga da izađemo nakon što, naravno, prođe i neprijatnosti, boli, tuga i šta god, malo drugačiji, malo osnaženiji ako tome priđemo kao prilici za učenje, a ne kao nečemu što podhitno treba da potisnemo, gurnemo negde i ono shvatimo kao poraz za koji niko ne sme zna. Lista lekcija. Naučiti lekcija. To da. Lepo zvuči. I to nežno i polako. Tako je. Nežno i polako. Da. Da, evo, još jedan savet na koji sam naišla istražujući šta je alternativa tim strogim planovima i ima dosta saveta. Ima otprilike savet kako napraviti tu listu stvari koje više ne želiš da radiš i to je mnogo bolje nego da pravimo listu, strogu listu stvari koje ćemo uraditi naredne godine. Pa neki od predloga su koliko nam svaki od zadataka sa te liste, da kažemo novogodišnje, zaista znači i do čega nam je iskreno stalo, pa onda kod kojih to zadataka osjećamo neprijatnosti, zašto i šta nas u obavljanju tih zadataka uznemirava, koje zadatke obično odlažemo i zašto, koje obaveze smo preuzeli na sebe samo zato što nam je bilo neprijatno da ih odbijamo, iako nismo nužno morali da ih prihvatimo, i da li svaki zadatak u toj listi ostavlja značajan trag u našem razvoju, profesionalnom i ličnom. Oko kojih prihvaćenih zadataka osjećate bes ili krivicu zbog toga što ste ih preuzeli na sebe? Super. I šta možete sa te svoje liste obaveza da delegirate nekome drugom? Pa vidiš kako je ona nežnija, jer ona govori o granicama, o tome da neke stvari, prosto nekim stvarima treba da kažemo ne, ali govori i o nekim granicama prema sebi, jer ta priča o odlaganju obaveza, ta čuvena prokrastinacija, je isto ono gde mi sebi ne postavimo granicu, gde kažemo, ej, mnogo mi je sad važnije da prosto samo ovo odložim, jer će mi odmah biti prijatnije, a stvaram privid da ću ga sutra završiti, što je jedan manjak samodiscipline. Ali ovde to nekako mnogo lepše, na nivou emocije je opisano. To gde si odložio, gde si možda nešto bio ljut na sebe, mislim, ne znam, meni se definitivno više sviđa. A definitivno podrazumeva da se tome malo više posvetimo. Da. Jer u stvari mi ono što uradimo je stavimo to na papir, obično nekim lepim, nekim jakim bojama, nekako da to super izgleda. Toliko se posvetimo listi svojih novogodišnjih želja, jer nam se, odnosno odluka, jer nam se podrazumevaju, a ovo je zapravo dobar način, ako smo ih već stavili na papir, da ih malo preispitamo. I da vidimo šta je u stvari tu realno bilo, da biramo šta nećemo ili da biramo šta hoćemo. Znači, samo da odvojimo malo više vremena. Da, a šta je još neki savet kada je u pitanju odustajanje od tih planova, ajde da kažemo želja, tako smo to nazvali, kako da ne odustanemo? Ako je to nešto što nam je jako važno, pa i ako smo negde bili mnogo realni, pa nismo sebi postavili neke ciljeve koje ne možemo da ostvarimo. Pa ja to često pitam svoje klijente kad pričamo generalno o temi samodiscipline i razvijanju nekih novih navika. Ja ih često zamolim da zamisle sebe u narednih recimo godinu dana da su potpuno ovladali tom navikom. Šta god da je, da 15 minuta dnevno vežbaju, da se šetaju, provedu više vremena u prirodi, mislim šta god da je tema. I potrudim se nekako da ih teleportujem u budućnost gde su oni potpuno to uspeli. I onda ih pitam, ok, šta su benefiti? Šta je sad drugačije? Kako se ta osoba razlikuje od ove koja ovde sedi sa mnom? I to su teška pitanja zato što je nama ljudima teško da zamislimo tu neku lepšu budućnost. Mi je možemo zamisliti tako što ćemo da izmaštamo, ali često zapravo nam je teško suštinski sebe da vidimo da godinu dana, recimo, smo to stavili u praksu i stvarno vežbamo ili šta god. I onda oni kada prepoznaju da je to dobro za njihovo mentalno zdravlje, da imaju bolji mentalni fokus, šta god da je, ja ih onda pitam, dobro, da li ste onda sad spremni da zarad te vizije i svega ovog što ste rekli da je za vas važno, da platite cenu neke frustracije. Jer to je taj deo koji mi zaboravimo kad donosimo odluke. Mi ih izmaštamo, sad tu se razlikuju naše kapacitete za vizualizaciju, ali neki ljudi prosto to tako izmaštaju, stave na papir i misle da je gotovo. Ono što je druga strana priče, što treba staviti u istu sliku, što se ja trudim kroz ove tehnike,
i da im objasnim da moraju da plate cenu za tu svoju viziju. Mm-hmm. A cena je frustracija, neprijatnost, prioritizovanje nekih stvari, da prosto to bude u jednom istom fokusu. I onda bude možda malo, ne lakše, ali budu svesni da tu prosto mora malo da se iscimaju. Ovo je sad super što si ispričala, zato što si ti negde objasnila kako bi trebali prilikom sastavljanja te liste i tih odluka koje pravimo za narednu godinu da pristupimo tome. I to je mnogo relastičnije na ovaj način na koji si ti... Šta ću dobiti, uh-huh. ali i šta ću morati da možda istrpim, možda nečeg i da se odreknem. Jer razlog zašto se ljudi teško menjaju i menjaju navike zbog ambivalencije. Oni obično hoće dve oprečne stvari u isto vrijeme. Hoće i da, ne znam, izlaze i da jedu, a hoće i da smršaju. I onda... Znači, hoću sledeće godine više da izlazim, ali hoću da smršam. To baš... Znači, mora da nam bude jasno kako su neke stvari u kontradikciji, onda da vidimo šta ćemo sa tim. A ne samo stavim na papir, izmaštam, nova godina i od 1. januara će to samo od sebe da se riši. Pa neće. I da realizaciji toga isto priđemo opet realistično, u smislu da to kad nešto ne uradimo u skladu sa tom odlukom, da ne odustanemo odmah. Mm-hmm. Jer to je ono, kao da. Kad kreneš na ne znam, neki novi režim ishrane, onda pojedeš parče torte. I sad imaš opciju da sve onda pojedeš celu tortu, da. Ili da kaže kao ja ovo ne vredi, ja odustajem. Ili pojao si parče torte, ok, sutra ustaješ i nastavljaš sa režimom ishrane. Jer to razmišljanje sve ili ništa kod donošenja mm-hmm. novih odluka mm-hmm. je vrlo problematično, jer taj proces nije ni prijatan ni jednostavan. I mislim da to je ono što najviše ljude odbije i učini da oni odustanu, jer to, pošto je u tom naletu i dobrom raspoloženju doneta odluka, zaista bi trebalo onda da bude lako. Zato svi koristi nova godina, kao i sad ćemo da iskoristimo taj entuzijazam nove godine, a zaborave da u januar ulazimo sa januarom koji je težak nakon što prođu u praznici i sa onom postprazničnom situacijom, odnosno nekom periodičnom depresijom i sa svim raspoloženjima koje se tu dešavaju. I dolazi februar, koji uopšte nije tako seksi mesec kao što je januar. A ta treba izdržati najviše. Da. Kad dođe mart, onda ne. Onda si već odustao. Pa onda si li odustao ili si nekako na pola. Ja mislim da je to važno kad se primeti, da to baš ne može tako kako smo planirali, da kroz to prođemo. Kao okej, ne može baš ovako, neće biti ni lako, ni idealno, ali ajde da nastavim pa da probam. To je poenta. Ne mora, ali bi bilo dobro. I onda ima veće šanse za uspeh. A ako mora, onda će vrlo verovatno da propadne. A kad su u pitanju te krize, evo Iva je sad spomenula, kad si na pola negde, pa kao da li ćeš da pojedeš celu tortu ili to jest da odustaneš, kako te neke krize prevazići? A to je ključno zapravo koji zaključak ja donesem o sebi jer sam posustao. Dakle, evo uzmemo taj primer zdravog režima ishrane. Mislim, to je možda jedna od najčešćih odluka koje ja čujem vezano za novu godinu. I sad ti si 30 dana se hranio relativno zdravo i kako si sebi to odredio. I onda se 31. dana prekršio i tad se zapravo dešava ovo što Iva rekla, to crno-belo ili sve ili ništa razmišljanje. A ono što postiče da ti zapravo sve prekršiš je zaključak koji donosiš o sebi, lično. A to je, ja nisam disciplinovan, ja nisam dosledan, ja sam lenj, od mene nikad ništa neće biti. Taj jedan vrlo kritički nastrojen i grub unutrašnji dijalog i onda pošto je sve to tako, pa naravno ćeš da nastaviš da jedeš svaki dan u meku i da pojedeš tortu i što god. Suština je da prosto... Mislim, to je sad meni mnogo lakše da kažem nego što je to stvarno lako staviti u praksu, ali da kažemo sebi da smo mi ljudska bića koja imaju neku disciplinovanu strategiju, onda jedan dan je prekrše i onda sutra mogu da nastave samo disciplinovanu strategiju, ovo što Iva rekla, ali suština toga je da zapravo kažeš sebi prekršio sam, tačka. Ne prekršio sam i zbog toga sam, pa sad šta god, koju god etiketu sebi da zalepimo. Tako da ta priča o prihvatanju sebe čak i kad nam ne ide je zapravo put ka nekom možda malo više samodisciplinovanom pristupu navikama. Da. I prihvatanje sopstvenog procesa. Prihvatanje sebe i sopstvenog procesa, jer to što se nešto radi na neki način, kako nam društvo kaže ili za ishranu su baš strogo propisana pravila, ne znači da radi za svakog.
Znači, ovaj proces može da izgleda drugačije. Jer svaki proces stvarno može da izgleda drugačije. Naravno da idealan proces znači da ću ja svaki dan da jedem 50 grama ovo. Ali to nije realno, to tako niko ne živi zapravo. Tako da, to je važno da budemo to nežni prema sebi u smislu, da budemo okej sa tim, da mi nećemo, da ćemo se ponašati tako da nekad može da nam se desi i da prekršimo pravila i da je, da je u redu da se pravila prekrše. Da to, taj proces može da ima dobre ishode čak i na taj način. Jer tu je taj društveni pritisak u stvari problematičan. Jer mi se onda merimo prema nekim standardima koji su univerzalni, a svako od nas ima neke svoje načine, svoju organizaciju vremena, svoje principe. Pa mislim, ako je rođendan, ako je torta, pa naravno da ćeš pojesti parče torta. Mislim, ne mora bude rođendan ako ti se jede torta tu noć, sam si kod kuće i gledaš film, ali to je tvoj proces i ti to radiš i onda kažeš sebi, ja sam okej što ovo radim, ja ovo ovako radim i onda imaš veće šanse da sutradan nastaviš sa svojim zdravim životom i to je to. Ako može samo malo da bude fleksibilnije, a manje rigidno. Jer ja sam se sad setila jednog saveta koji sam čula, to skoro sam isto pričala, kao najvažnije je da se uobročiš. Kao moraš u isto vrijeme uvijek da jedeš. Mislim, ok, verovatno postoji neka nutricionistička logika za to. I onda sam dobila savet kao ako si u šopingu i sad kao u Zari si i 2 sata je, ti imaš svoju kutiju, vadiš je iz torbe i jedeš. U Zari. Mislim, gde god da si. Gde god da si. I ja mislim da je to problem. Prvi put kada ti u 2 sata ne izvadiš iz kutije hranu, jer to tako rigidno pristupaš razvijanju te nove navike, ti si u problemu. Ti ode u Mek, pa naravno. Tako, da. Pravo iz Zare. Odmiš ono kutiju u lepu kantu i kažem sad ja me pojedem nešto konkretno. Prvo sam kupila nešto u Zari, bacila u kutiju, onda sam jer nije bilo u 2, nego je bilo u 2:05. Da, strašno, zaista. A da li vas dve, evo sad kad smo već kod tih novogodišnjih lista želja, da li vi pravite te liste? Možda bi bilo zanimljivo da čuje neko kako vas dve to radite. Da, ja pravim. Jednu sam skoro i pronašla, negde sam je iskopala i toliko sam se smela. Mislim, to su više neke teme. To su teme koje su meni važne za tu godinu. I jesu vezane za moje različite uloge, tako da je to neka moja varijacija one vizije o kojoj sam pričala kad zamisliš sebe za svoj 80. rođendan. Tako da većina mojih tih novogodišnjih odluka nisu to ću raditi, nego na to ću obratiti pažnju, ovo mi je važno, ovo, pa mislim, malo je i ovo što je rekla Iva, šta sam naučila. Tako da, da, tako otprilike to izgleda. Ključne teme na koje treba da obratim pažnju, koje su vezane za neke moje životne uloge, mene kao, ne znam, majke, psihoterapeutkinje, prijateljice, preduzetnice, i onda to na osnovu tih uloga mapiram koje su teme. A ti, Iva? Pa ja analiziram godinu i volim to. Mislim da je to super. Volim da vidim šta je krenulo naopako i zašto je se to tako desilo i da izvučem neko učenje iz toga. Ova godina je tu bila prilično plodonosna. Meni deluje onako kao godina u pokušaju. Pa kad pričamo o tome šta smo očekivali, ja ne pravim liste, ali imam, jer nisam neki ljubitelj listi, ali imam neka očekivanja šta će se dogoditi u nekoj godini i onda to uglavnom osvestim tokom godine. Tako da ovu godinu zovem godina u pokušaju. Sva što nešto je trebalo da se desi, a desilo se do određene tačke. Mislim da nam se tako i završila godina i globalno. Možda bi neki astrolozi rekli da ima neke veze sa zvezdama, jer ovog 17. decembra smo se svi osjetili kao da je nešto krenulo, pa nije. Ali da, to su sve učenja i imam neku ideju kako bi volila da mi izgleda sledeća godina, ali bez prevelikih očekivanja i više na nivou želja. Ja strašno volim novogodišnje želje i to mi je, ali baš kao želje, ne kao planove i kao ciljeve i volim da tako poželim sebi šta bi tako nešto fantaziralo, što možda i nije realno, pa da vidimo šta će da se desi. Tako da više volim tu novogodišnju, s jedne strane, ozbiljnu samorefleksiju, a onda kad je već sve magijski, kad je već to jedan datum koji smo mi tako odredili da bude kao, eto, rešili socijalni konstrukt, onda bar možemo poželimo bilo šta i to mi se mnogo sviđa. Da, možda to nije loše kao alternativa, da umjesto tih nekih lista šta ćemo da uradimo, da napravimo listu šta bismo voljeli, pa onda kako bismo mi to mogli da kroz te neke korake. To je, ja to više nekako na nekom višem, opštijem nivou sebi volim da poželim, da se čekiram na
ona tri, ono sveto trojstvo, ljubav, vera, nada, kako stojimo s tim. Ja mislim da je to ono definicija, da tako možemo da odredimo kako smo sa mentalnim zdravljem, kao kako ljubav u smislu kakvi smo prema sebi, kakvi su nam odnosi sa drugima, koliko imamo vere da možemo šta god da smo rešili i da će drugi ljudi oko nas isto biti okej. I koliko imamo nade da će zapravo stvari biti okej. Tu se vraćamo na ovu priču o horoskopu i o svemu onome što mi stalno pokušavamo da imamo neku ideju u kom pravcu idemo i šta će biti. I ako na bilo koje od ove tri stavke nismo kako treba, onda možda tu treba da vidimo šta možemo da promenimo. Šta mi treba da mi budu bolji odnosi sa drugima, prema meni. Šta mi treba da malo više verujem u sebe ili u druge i čemu se zapravo nadam i da podstaknemo to da se nadamo. Jer mislim da nam to, da. Toga kad nema, onda sve ovo drugo je u problemu. Da. Dobro, hvala vam puno za ovu novogodišnju epizodu koja će moći da se sluša i nekim drugim danima, ne samo oko nove godine. Ja imam eto jednu želju da nas slušate i u narednom periodu. Vrlo ti je realistična želja. Mislim da to zaista nije teško. To je lepa želja. Budite dobri i živite dobro. Da. Hvala vam.